U mnoge skoro opustele krajeve zapadne Srbije poslednjih godina se polako vraća život. Jedno od takvih mesta su zapravo pet kablarskih sela, čije stanovnike su raselili bespuće i urušeni dalekovodi. I zbog toga su na stotine meštana godišnje bili i po mesec dana bez struje. Da li se i tamo vraća život, proveravao je naš Gvozden Nikolić. Čudo se ipak desilo. Ne tako davno prema vrhu Kablara ovim putem mogli su samo terenci i zaprežna kola. Danas ka vrhu planine napreduje saobraćajnica kojom će moći bez problema da se kreću čak i visoki autobusi. Tako je, i sve problema znate, najbolje, bolje od svih nas. Mi smo uložili u ovu Ovčarsko-Kablarsku klisu ruku do zadnjih godina 900 miliona. 200 miliona Čačak i 700 miliona Vlada. Evo sad radimo izmuljavanje jezera Međubršije, tamo radimo staze, radimo portal tamo u Ovčar banji. Biće kanalizacija isto završena. Vidikovac ovde, kudo Vidikovca. To je jedini način da ljudi dođu. E sad kad imamo autoput, sad je onda mora da damo ljudima ništa da vidi. A poslednja bandera na ovim visovima pobodena je krajem 60. godina prošlog veka. I nikome na pamet više nije palo da se upusti u rekonstrukciju dalekovoda od 8 km, koja se meri podvigom električara. Pola vijeka nije pipnuti ovi dalekovodi. Šta se sad radi ovde? Ne pola veka, nego preko 70 godina. Nije urađeno gotovo ništa. Ovaj dalekovod Ovčar Banja Rošci je urađen 50. godina 20. veka. I evo posle 70. godina Elektrodistribucija Srbije odlučila i odredila velika sredstva za rekonstrukciju kompletnog dalekovoda. Ko šta ovo čudo božije? Pa ova investicija će koštati preko 30 miliona dinara. Ljudi, srećan rad! Hvala, hvala. Ovim mladim ljudima je svakog dana glava u torbi da bi do vrha Kablara doveli struju i prekinuli decenije provedene u mraku. Svaka postavljena bandera je pravi podvig i novih 100 metara savladane litice. Morali smo da prokopamo put, da prođemo mašinama, da bi olakšali radove. Koliko bandera možete da dignete za dan? Pa sve zavisi od terena. Nekad smo dizali i po dve, tri. Ukupno ima negde oko 120 da se podigne. Iz Ovčar Banje do vrha? Tako je, mi smo to već priveli kraju. Ostao je samo ovaj deo ovde. A vrh Kablara uskoro će biti svetionik koji će se videti čak iz Kraljeva, a sa njega, kao na dlanu, četiri opštine i 10 svetinja. Površina negde objekta je oko 40 do 55 kvadrata. Fenomenalan objekat će da bude. Pogotovo za ovaj kraj i za celu Srbiju. A Kablarci su stali u svoju državu, zahvalni su na svemu i već imaju svoje planove. Niko na nas obratio pažnju nije dok ova vlast nije došla i dok nisu izlazili Brnabićka i koje već sve izlazi na Kablar. Da vide kako je stanje gde mi živimo i kakva je situacija. Tu imam jednu parcelu, planiram da napravim jedno par bungalova. A sav ovaj trud možda i ne bi imao smisla da nije i prvih rezultata. U ovoj kući za mene prvi put posle dve decenije zaljuljala se kolevka. Stigla prinova. I verovatno nije slučajno. U Čvrkiće i na vrh Kablara stigla je predivna devojčica i zove se Viktorija. Za nas ovde, evo sad da se ima osmora u kući i da bude napretka i da se razvija nešto, da se dešava. Gvozden Nikolić, Prva televizija.